Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Bik. Tema videa je letnja priča, danas je 15. jun, 20. juna uveče nam dolazi leto, znači za koji dan. Da vidimo dragi Bikovi šta vas lepo ovog leta očekuje. Radit ćemo, imat ćemo znači tarot karte, oracle karte, možda ćemo neke karte da rasvetlimo, možda i ne, devicama i jačevima pre vas nije bilo potrebe, sve je bilo jasno. A sad ćemo da vidimo šta će tarot da pokaže za vas, znači ovaj video može biti za vas ukoliko je vaš znak ili podznak Bik ili ako imate mesec u Biku. I evo ja još malo ove karte da promešam i da vidimo koje su to poruke za vas, dragi Bikovi. Ok. Bik. U prvom redu tema ovoga leta ljubav. Ja moram da kažem da je svima bila ljubav. Možda je leto lepo vreme, jel, za zaljubivanje. Ovde imamo iznenađenje u drugom redu, pa imamo nešto skroz neočekivano ovde sa kulom. Izazov i savet. I imat ćemo ovde u četvrtom redu iz ovog drugog špila Tarot of the Divine, pozitivno bez obzira na sve. I izući ću još oracle karte. Samo sekund. Ajmo da vidimo. Bik. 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 Ok. Oracle karte, ja moram da kažem ovako, vaša karta je pustinjak. Ukoliko ste, možda ste neko duže vreme već kao da ste se povukli od drugih Bikovi, ali zato što se preispitujete, možda u vezi nekih životnih odluka, u vezi prošlosti, možda ovde prosto sa pustinjakom gledate u prošlost i razmišljate, znači, i šta je bilo i šta želite da bude i da li ste na pravom putu, kao da otkrivate neke istine o sebi, u sebi, dragi Bikovi. Ajmo ove dve što su, odnosno tri su ispale, ovo za vas su i 4 ispale. Ok, ajmo, stavit ćemo sve 4. A ja ću ovo malo da ovako. Ja se nadam, samo da vidim kako se vidi, da ne bude opet pred kraj videa da nameštam kameru, sve je ok. Znači ovako, dragi Bikovi, sa pustinjakom vreme introspekcije ovde, znači ulazite u sebe, možda je potrebno, možda je ovo bilo i do sada, jel, da ste malo bili povučeni, da ste više razmišljali o stvarima, o sebi, kuda želite, kojim putem da idete, kako želite vaš život da bude, da li ste na pravom putu, niste na pravom putu, gde ste vi, gde ste autentični, u čemu niste autentični, gde bi trebalo da više poslušate sebe, da sledite svoju istinu, jer negde meni je ovaj pustinjak isto, jeste negde karta autentičnosti istine, vaše unutrašnje, jel, onoga što je samo vaše, što možda drugi ne mogu da vide, ali imam osjećaj sa ovom kartom da se otvarate ovoga leta, Bikovi, da ste mnogo otvoreni i da pokazujete možda upravo te neke vaše to možda što je u vama pre bilo skriveno, ta neka vaša skrivena svetlost sada može da se pokaže ovde u punom sjaju. Ispod nam je trojka pehara, upravo potreba da se ne usamljujete više, nego da se družite, da se povežete sa prijateljima, da uživate u životu, da vam bude lepo. Mnogi od vas će ovoga leta, htela sam kažem ove nedelje, ovoga leta imati priliku za ljubav ovde. As pehara, postoji mogućnost velika da se zaljubite, mogućnost za početak nove veze,
Jel, ovo je bukvalno kao Božja ruka koja ovde, jel, donosi novu mogućnost, ili ruka sudbine, ili kako god hoćete da nazovete to, za ljubav. I ovo je vaše srce koje je otvoreno za ljubav i prepuno emocija. Može da se desi da se bikovi pojavi neka osoba, može biti vodeni znak, ali suštinski može biti bilo koji znak. Može biti da se pojavi osoba koja je vrlo zrela, koja zna šta želi, kojoj ljubav nije igra i igrarija, koja, znači, želi ozbiljne stvari isto kao i vi. S druge strane, ovo ste možda i vi, može biti rak u horoskopu, ovo ste možda i vi bikovi koji negde ste u ravnoteži, znači vezano za emocije, puno ste toga naučili kroz iskustva, znate šta želite, naročito ako ste imali ovaj period introspekcije za sebe, konačno vam je jasno šta želite, vrlo jasno možete da vidite jel, ko je ko i šta je šta, ko je kakva osoba i negdje sa mesta stvarno unutrašnje ravnoteže, emotivne ravnoteže donosite odluke koje su najbolje moguće za vas, znači vezano za odnose. Ali mislim da je ovo i neka osoba koja ima iskreno osjećanje prema vama i koja želi nešto ozbiljno, nešto na duže staze. Može biti, možda već ovu osobu imate u životu, pa ova osoba pokazuje osjećanja kroz neku komunikaciju, nešto dolazi vrlo brzo ovde i iznenada na samom početku, možda već do kraja juna meseca. Neka komunikacija u vezi ljubavi i konkretan ovde početak veze. Znači, ovo bi bio, pošto nam je u prvom redu, može biti, imamo ovu osmicu štapova koja je zapravo karta vrlo brzog pokreta. Ovo može biti vrlo brzo da se desi za vas bikovi, da uđete u neku vezu. Već sad ovo kako počne leto, pa do kraja juna, možda sam početak jula, moguća je nova veza za vas. Puno strasti, puno ljubavi, puno iskrenih emocija, čistih emocija, bez nekih zadnjih namera i svega. Ok. Imamo ovde u drugom redu bikovi iznenađenje. Sad, ovo, ja mislim da ovo nema veze sa ljubavlju, mislim da je ovo nešto drugo. Moguće je da je neka situacija vezana za posao i za neke, ovo je karta timskog rada, trojka novčića, možda neki više, da kažem, kolegijalni odnosi u tom smislu, neki ljudi sa kojima ste nešto sarađivali, gradili, u tom kontekstu može neka, ja bih rekla, poslovna saradnja ovde da se prekine. I to zato što ćete shvatiti nečije prave namere. Meni ovo deluje više da je poslovna saradnja zaista, ili da se prekida neki odnos, i mislim da to nema veze sa ovom ljubavlju koja ovde, sa ovom vezom koja počinje. Mislim da je ovo potpuno odvojena priča. Za neki od vas imate osobu u vašoj blizini koja prosto nije iskrena, sa kojom možda poslovno sarađujete i možda ste u odnosu na tu osobu čak i na višoj poziciji, ali ta osoba, znači, nema iskrene namere, nema dobre namere, sve nekako radi ispod žita, pokušava da se izvuče iz određenih situacija, onako, hoću da kažem, nakvarno. Ovo je neko koji je u stvari jako nesiguran u sebe i ko misli da može spletkama i mahinacijama da dođe do istog rezultata, umesto da se stvarno potrudi da zasuče rukave i da krene da ozbiljno radi. I može da se desi da ste vi u ovu osobu imali poverenja i sve, ali da će se desiti neki potres ovde vezano za taj odnos, gde će ova osoba da pokaže svoje pravo lice i vi ćete jasno videti. Imamo i ovu kartu Exposed and Revealed, ali jasno ćete videti o čemu se ovde radi. I prosto ovaj odnos sa kulom će se srušiti, svaki odnos koji nije dobar i zdrav za vas. Znači, sve ono što ne može da se održi, sve ono što nije na zdravim, na stabilnim temeljima, to se sa kulom ruši. Pazite, možda i nije preko posla, možda može biti bilo koji odnos ovde zapravo, ali mislim da to nije ova ljubav koju imate, ovo nešto novo počinje, a nešto staro za vas bikovi
naročito, kažem, ako imate osobu koja je lukava, da ne kažem lukavost, to može biti i vrlina, snalažljivost, da se snađete u određenoj situaciji. Ali ovo je negativan kontekst, gde je osoba toliko lukava da postaje polako pokvarena, Mislim da će ovaj odnos da ćete vidjeti istinu, možda ranije niste vidjeli istinu, možda niste razumeli, ali sad nekako jasno će vam se pokazati. I kad jednom vidite, ne možete da se pravite da niste vidjeli i da kao, okrenete glavu, nije to tako, samo mi se učinilo. Ne, nije vam se učinilo, bikovi. Mislim da ćete vidjeti prave namere te osobe, da ćete vidjeti istinu i da će to biti neki kraj tu, sa kartom kule, skroz. I kako da kažem, ova trojka naučića dobra karta, jer vi nekako kroz ove izazove ovoga leta, kroz ove izazove na odnos radite na sebi, rastete, razvijate se, I ovde u trećem redu, ja moram samo da ok, sad ću kažem za treći red, pa ću onda čitam oracle karte, pa ću na kraju da pročitam ove tarot karte. U trećem redu imamo kartu lude, novi početak. Luda može negdje da predstavlja i vas koji odlazite od ove neke situacije. Jednostavno odlazite, to vas ne interesuje, to nije to što želite. Ja ne mislim da, bez obzira što mi stoje ovako jedno pored druge, ako vam se slučajno pojavi neka manipulativna osoba u ljubavi, znači mislim da ćete od te situacije komotno otići i to vrlo onako ponosni i sa puno nepoljuljanog samopouzdanja. To kakav je neko prema vama, to ne govori o vama ništa, to sve govori o toj osobi zapravo. I da li je ta osoba vredna vaše pažnje ili nije. Mislim da ćete otići ovde od nekog odnosa i da ćete prosto sa kartom lude krenuti ka nekom novom početku ovde sa punim poverenjem, Ovdje imamo dve karte novog početka, ja mislim da ovdje imate konkretnu neku novu mogućnost, mislim da je to možda neka konkretna ponuda ljubavi ovdje vezano za ljubav, možda je i neka poslovna nova mogućnost. Za neke od vas, ako gledam dijagonalu, ova nova osoba i ljubav bi mogla dođe preko radnog mesta. Znači, za neke od vas neke nove poslovne mogućnosti će ovdje ovog leta da vas vode ka nekom novom početku, bikovi. Ovaj as novčić je konkretna ponuda. Da li je ljubav, da li je posao, može biti i jedno i drugo, ali je konkretna ponuda u smislu da nije samo mogućnost, nego da se pojavi osoba, znači, i kaže vam konkretno da li želite, ne želite, dogovor, imam osjećaj i ugovor, ako je posao imam osjećaj ugovor. Ajmo sad da vidimo ove oracle karte. Karta korenov izobilja. Hoću kažem samo šesticom, ovo sam zaboravila. Šestica novčić je karta gde vam se vraća istom merom onoliko koliko dajete. Ovo je ravnoteža u davanju i primanju. Ako ulazite u novu vezu, jako je bitno da obratite pažnju da li je ovaj odnos uravnotežen. Ako nije uravnotežen, ako imate pored sebe manipulativnu osobu, ali mislim da to neće biti slučaj, krenut ćete napred od tog odnosa, krenut ćete dalje. Ako je uravnotežen, onda sa tom osobom zaista možete da gradite nešto stabilno. Mislim da ova ljubav koja dolazi, ovdje i osoba koja dolazi, je poprilično zrela i stabilna i da tu stvarno to nije neko ko samo želi koristi, ko želi da uzme i ko želi da dobije, nego je neko ko želi da podeli sa vama nešto, Ok, imamo kartu korenje izobilja. Znači, izobilje je u svakom smislu. Mislim da finansijski dobro stojite, bikovi, i mislim da ovdje treba zapravo sa šesticom novčića na neki način da se otvorite i da primite sve ono što život želi da vam pruži ovoga leta. Znači, da se otvorite, da primite obilje, da primite ljubav, da primite, ne znam, naklonost, podršku. Ne samo da vi stalno dajete, nego da sada
shvatite da vi zaslužujete da dobijete i da se prosto otvorite, da dozvolite dobrim stvarima da dođu u vaš život. Ovo je exposed and revealed, mislim da ćete stvarno vidjeti istinu u vezi neke osobe sa sedmicom mačeva. Sedmica mačeva i kula također mogu da označavaju neko vaše ponašanje koje će se ovde prosto, kao da će se iskoreniti. Neko vaše ponašanje ili navika da izbegavate određene situacije, da izbegavate da razgovarate o nekim stvarima, da pokušavate izokola da nešto ostvarite. Znači, može biti neka vrsta vašeg ponašanja isto, ali to će se sa kulom sve što nije više dobro za vas, bilo da je nešto vaše, bilo da je odnos, bilo da je nešto vezano za karijeru, sve što nije dobro u nekoj budućoj perspektivi sa kulom se završava i kula jeste skriveni blagoslov. Imamo kartu buđenja lava ovde koja kaže ja mislim da je ova hrabrost vezana za suočavanje sa istinom. Sad, za neke od vas hrabrost će biti da pogledate u vaše srce, jer ovaj aspekt Rabikovi i jeste negdje, samo sekundicu, ovaj aspekt jeste negde karta vašeg srca i negde treba hrabrost da pogledate u povrede i da vidite šta je to zapravo gde je potrebno isceljenje srca da se desi, koje su to povrede, koje su to teme životne, koji su to odnosi, da li je to ljubav, da su to porodični odnosi, da su neki poslovni odnosi. Treba hrabrost da pogledamo u sopstvene povrede da bismo mogli, moramo prvo da ih vidimo jasno, moramo da vidimo u čemu je problem da bismo mogli problem da rešimo. Ako ne vidimo problem, onda ne znamo da imamo problem i ne možemo da uradimo ništa. Ovdje imamo kartu isceljenja srca. Mene ne bi čudilo da ova nova veza koja dolazi u vaš život, da je to nešto, imam osjećaj kao da ste to odavno zaslužili, ali možda niste sebi dozvolili da vam se to u životu ostvari. Možda ste osuđivali sebe ili osjećali krivicu zbog prošlosti i možda se niste osjećali dovoljno vredni ljubavi da bi se ta veza ostvarila. I imam osjećaj da je ovo neka ljubav koja vama zapravo pomaže u vašem isceljenju, u isceljenju vašeg srca, jel? Ok, ostale su još ove 3 karte koje ću sada da okrenem, koje su pozitivne bez obzira na sve, dragi bikovi. Imamo trojku mačeva, znači ona inače govori o povredi srca, ali u ovom kontekstu, pošto je pozitivno u odnosu na sve, govori o isceljenju i baš nam stoji ovde pored isceljenja srca. Sa trojkom mačeva i sedmicom mačeva vi ste imali u životu osobu koja vas je na neki način izdala, koja je pogazila svoje obećanje, koja nije održala svoju reč i to vas je povredilo. Ili bar, mislim, tako kažu karte, ono što rezonuje uzmite, iskoristite za vaše najviše dobro, ono što ne rezonuje ostavite drugima na korist, ali mislim da je problem ovde zapravo neko pogaženo, neispunjeno obećanje. Pogažena reč, neispunjeno obećanje. I da je zato nastala povreda, jer ste se vi onda krenuli da se osjećate manje vrednim, jer kako neko može tako da se ponaša prema vama, to znači da vi u vašem nekom razmišljanju to bi značilo da vi nemate dovoljno vrednosti da bi ova osoba održala svoje obećanje, ali kao što rekoh na početku, to kako se neko ponaša prema vama ne govori ništa o vama, govori o kvalitetu te osobe, o karakteru te osobe koja očigledno nije dovoljno, koja je očigledno slab karakter, jel? I nije neko sa kim treba da budete u vezi. Znači, ovdje imamo isceljenje srca u odnosu na tu povredu. Mislim da ćete shvatiti istinu. Možda se, znači, ovo već desilo, ali neko sa kulom i sa ovom kartom Exposed and Revealed neko novi pogled na situaciju, jer ovdje imamo oko. Nova tačka gledišta, novo razumevanje istine je nešto što će da vam pomogne u isceljenju srca. Imamo ovde 10 mačeva, Bože, da li su mogle da ispadnu teže karte. 10 mačeva u najpozitivnijem smislu zaista je kraj nekog teškog perioda gdje ste se stvarno namučili i mislim da je bilo u vezi nekog odnosa i prosto evo sad dolaze bolji dani. Nove mogućnosti, prihvatite ovde neki završetak totalno i dolaze nove mogućnosti. I karta mag, nov početak, koja je sjajna karta, ovo nam je Pepeljugina, ova dobra vila,
koja apsolutno ima moć da stvori sve što poželi, dragi bikovi, a to možete i vi u vašem životu. Karta maga govori da je sve moguće. Ovo je negdje za mene karta stvarno magije života. Sve je moguće, sve možete da ostvarite ako imate dovoljno jaku volju, ako ne odustanete, ako ste istrajni. Znači nije dovoljno samo da pucnete prstima ili da zamahnete čarobnim štapićem kao ova vila na slici. Morate da radite na ostvarenju vaših ciljeva i želja, ali ako ne odustanete i ako vas vodi vaša inspiracija i volja i želja, apsolutno je sve moguće za vas. Možete bukvalno da imate sa magom sve što hoćete. Imate, kaže, posebne talente koji vas izdvajaju od ostalih i možete da ostvarite sve što želite. Znači, ja ovde vidim sa trojkom mačeva i desetkom mačeva i ovom kartom Healing the Hearts kraj nekog teškog ciklusa i odnosa koji je bio jako izazovan i koji vas je povređivao, ali u ovom smislu tu je sada isceljenje. Znači, nije više bol, nije patnja, dolazi do isceljenja i imate nov početak. Tako da, dragi bikovi, to bi bilo to, znači neki nov početak u ljubavi, početak lepe veze sa osobom koja je vrlo stabilna, koja zna šta želi, koja ima iskrene emocije, iskrene namere, nije neka prevrtljiva osoba kakva je bila ova ranije. Da vam kažem, za ljubav treba imati hrabrosti, za isceljenje treba imati hrabrosti, za život treba imati hrabrosti, ali vi imate hrabrost, bikovi. Otvorite se da primite blagoslove života, otvorite se da primite izobilje, otvorite se za ovu divnu novu ljubav. Ja mislim da ne moram da rasvetljavam karte ni ovde. Sve najbolje vam želim, puno hrabrosti, puno isceljenja, puno istine koju ćete prihvatiti i puno ljubavi, dragi bikovi. Hvala vam na pažnji i vidimo se ponovo u sledećem videu.